da li smo mi srećni ili nesrećni od onih porodica koje su ostale na svom ognjištu, u svom domu i koji možda nemaju posao, možda nemaju šta da jedu, možda nemaju 100 dinara ili 1000 dinara za paštetu. Da li smo mi srećni od njih ili su oni srećni od nas? Čućete u ovom videu. Možda neki porodice u Srbiji, verovatno da, nemaju pare ni za crnu kiflu, što bi se reklo, ali da li su oni srećni od nas? U stvari, da li se sreća može kupiti? Čućete sada i donećete svoj sobstveni zaključak na osnovu toga gde je bolje živeti. Sećam se, u Srbiji sam radila u najboljoj državnoj firmi koja postoji, u Kruševcu. Radila sam za sve moguće arhitekte u Kruševcu koji su radili privatno i znači zarađivala ekstra novac. Međutim, dešavalo se da smo imali zimu kada nismo mogli da kupimo drva i da smo se grejali briketom zato što je mogao da se kupi u onim malim džakčićima. Međutim, briket brzo pregori pa se soba vrlo brzo ohladi, tako da ni to nije bilo rešenje, ali to je bilo jedino moguće rešenje. Znači, znam kako izgleda imati, a znam kako izgleda i nemati. Sećam se da nismo imali pare za knjige za školu, sećam se da nismo imali pare za drva, nismo mogli da platimo struju, toliko toga nismo imali, pored svog tog rada koje sam radila. I znači, znamo šta znači nemati. To sam htjela da vam kažem, da ne zaboravite da znamo šta znači nemati. Posle nekoliko godina provedenih ovde u Engleskoj, shvatila sam koliko je bila hrabrost sa dvoje dece doći ovde. Kada smo došli ovde, više nije bilo nazad. Mislim, moralo je samo napred da ide. Znači, kada smo došli, više nije bilo nazad, trebalo se snaći, opstati i preživeti ovde. Jedini cilj koji sam imala je izvesti decu na put i od njih napraviti ljude, što je najteže stvarno. Od dece napraviti ljude je najteži zadatak koji može da ima neko, a pogotovo samohrana majka u belom svetu, kako ja znam da kažem, znači u tuđoj zemlji. I uz milion stresnih i vrlo teških trenutaka mogu da vam kažem da sam uspela u tome. Sreće i uspeha sam imala i imam i dan danas na poslovnom planu. To je polje gde sam se stvarno ostvarila, gde sam postigla sve što je moguće, verovatno postoji još toga da mogu da ostvarujem, međutim ja sam potpuno nezadovoljna i posao je nešto što mi je bilo jako uspešno ovde, jer da nije bilo posao moj uspešno ovde, da nisam bila uspešna u tome, mi ne bismo mogli da preživimo, jer u principu sam dobro zarađivala, eto, to je razlog. E sada, od dece napraviti ljude, što sam uspela, biti uspešna na poslu, što sam uspela, da li je to dovoljno za sreću? Ko sam ja danas? Zapad potpuno promeni čoveka i izdvaja nas u nešto drugo i više nismo posle određenog vremena oni koji smo ovdje došli. Promene na nas izvrše vreme, okolina, događaji, razne situacije. Jednostavno moraš da se prilagodiš, da živiš ovdje da bi opstao. Međutim, ja nisam više ni Srpkinja, jer sam zaboravila da se ponašam kao Srpkinja, zaboravila sam naš jezik, zaboravila sam da se izražavam kako se izražava naš narod, jer jednostavno non stop govoriš i pričaš na engleskom ovde i prihvataš njihovu kulturu, njihovo ponašanje, njihov način života, jer jednostavno moraš, prinuđen si na to da poštuješ njihove norme, ali nisam ni Englez. Jer Englez ne može da bude niko drugi sem onaj koji je ovde rođen. Tako da, ko smo mi danas? Mi nismo ni Srbi, a nismo ni Englezi. Ili smo i jedno i drugo. Jer ja se osjećam da sam Srpkinja u sebi. Međutim, da li ja pripadam još uvek tim krugovima našim? Izgubila sam kontakt sa ljudima, izgubila sam kontakt sa kolegama, sa prijateljima, sa drugovima, gubim kontakt sa porodicom jer se ne viđamo često i tako. Da ta daljina čini svoje i totalno nas menja. Od kada smo mi ovdje došli, mi nemamo naš TV, znači nemamo našu televiziju, nijedan program, mi ne slušamo našu muziku,
Mi ne gledamo nikakve naše serije, mi ne viđamo naše ljude, mi ne govorimo naš jezik jer nemamo ni sa kim da pričamo naš jezik. Mi jednostavno pričamo u kući, među nama, nas troje. Inače, cijelog dana svako od nas je prinuđen da govori engleski i da se ponaša po normama i standardima ovog grada. Mi recimo ne idemo na slave i kada slavimo nema ko da nam dođe, jer prijatelje ovdje naše nemamo, jer kada je recimo naša slava, slavimo dve slave, obično isječemo kolač ujutru i idemo na posao, jer jednostavno ko će to da razume da treba da se uzme jedan dan. Recimo ja jedini dan u godini kada uzmem za slavu, to je Sveta Petka, tada je crveno slovo i nosim kolač u crkvu. Inače svaki drugi dan kada je bilo koja druga slava, jednostavno idemo na posao. A najteže je kada je naš Božić, to mi je najviše bude žao i moje deci, mi obavezno odemo za badnje veče da uzmemo badnjak u crkvu. Međutim, sutradan kada je Božić, obično je radni dan, a inače obično odemo da radimo, jer znate šta, možda drugi na drugim poslovima. Međutim, ko će nas da razume da je naš Božić 7. januara, kada su svi ovdje slavili Božić 25. i nas prinude da slavimo njihov Božić samo zbog toga što tada se ne radi i moramo da kupimo hranu jer ništa ne radi za njihov Božić, pa moramo da kupimo hranu u kuću i da imamo za dve nedelje recimo kada ne radimo. I sada, pošto dve nedelje za njihov Božić i novu godinu nismo radili, kako da tražim sada slobodan dan za naš Božić, jer reći ova nije normalna, traži dan za Božić, a Božić je prošao. Mislim, da li možete da razumete da oni to ne mogu da shvate, našu kulturu, našu dušu, našu veru, i to uopšte ne mogu da razumeju kako je naš Božić 7. januara. Mislim, to sam probala da objasnim, međutim, davno sam prestala da se sa njima ubeđujem jer jednostavno to njima ništa nije jasno. Ovdje je sve preko interneta, ako treba da se nađe partner, bračni, ljubavni, veza, bilo šta, preko interneta, čak i droga se kupuje preko interneta. Priča mi jedna koleginica da navodno njen sin, drugovi od njenog sina kupuju čak i kokain preko interneta, svaka droga se kupuje znači preko interneta. Pitam ko to donosi, kaže poštar, mislim da sve nesvestim, evo da vam kažem i to, nisam mogla da verujem. Drugovi od njenog sina, vjerovatno i njen sin, čim on to priča. Znači ovdje je sve preko interneta, internet je najvažnija stvar na svijetu, bez toga života ovdje nema, posao se traži preko interneta. Znači internet je neophodna stvar, sve je tehnologija, totalno, čak i frižider na internet, da se sve, hleb se mesi preko interneta, sve živo preko interneta, naravno znate sami te mašine. I to je bilo još ranije. Naši ljudi ovdje su sami i što je još najgore, usamljeni su. Usamljeni. To je još gore, verujte mi. To je tragedija jedna koliko je ljudi samih i usamljenih da nemaju sa kim da se druže. Naravno ima onih koji ima sa kim da se druže, ali uglavnom su usamljeni sami. Ovdje na zapadu postoje organizacije gdje ljudi žive kao kučići, kao psi. Ali evo slike, pogledajte. Ljudi žive kao psi. Oni imaju odela od kučića, oblače se u to, žive u kavezima, kao što vidite. Imaju bračnog partnera ili nemaju bračnog partnera, uglavnom svako kuče, taj čovjek koji živi kao kuče, možda to nikad niste čuli, ali to je ovdje, organizacije postoje. Čak kada sam čula da postoji evropsko takmičenje, da se izabere ko je najbolje kuče, verujte mi da sam shvatila, htjela sam vidjeti da vam snimim da je došao kraj sveta. To je nešto što ne mogu da verujem da postoji, ali postoji. I svako kuče ima čovjeka koji se brine o njemu, jede kučiću hranu iz kučićih onih posuda i glođe one koske i tako dalje. Znači ja ne mogu da mu opišem, to je kraj, ono što sam doživjela, evo vidite slike ovdje, ne mogu da vam opišem, to je za mene, kada sam to pročitala da postoji, to je ovdje šetaju ulicom, samo što se oni kriju jer da neko ih ne tuče, ali u parku, evo vidite, šetaju ih i postoji, kažem vam, festivali gdje čovjek živi kao kuče. Znači ne zna šta će više, to je ludo. U bolnicama
Medicinske sestre su zadužene samo za par pacijenata i o njima mora strogo da vode brigu jer mogu dobiti otkaz ako se o njima ne brinu. Međutim, dešava se, javljuju non stop novine, vesti, BBC, da se deca rode, bebe, i pošto za te bebe niko nije zadužen da se o njima brine, ali jer nema osoblja dovoljno, te bebe se ostavljaju u sobu da umru, tako, bez nege. To je već par slučajeva bilo, jer o njima nema ko da brine. Znam da vaš um to ne može da shvati, da vi to ne možete razumete, jer naša medicinska sestra će da potrči za svakog pacijenta. Ali ovdje medicinska sestra samo radi ono što je rečeno i samo sa ljudima za koje je zadužena. Ona radi samo svoj posao, jer ona ne ide da pomaže nikom drugom. Ona radi samo, ako ima 5 pacijenata da se o njima brine, ona se samo o njima brine, drugi nema šta da se obraćaju. Takva su ovdje pravila. Tako da, ovdje se čak, znači, rađaju deca, ostavljaju su u sobu gdje niko nema da se brine o njima i tako su mnoga deca umrla. Stari roditelji obično mnogo ovdje dugo žive, ali obično ostanu vrlo brzo sami, vrlo brzo. Znači, otprilike sa 16, 17, 20 godina deca već odu od kući i roditelji ostanu sami. Sve dok su roditelji mladi, mlađi, 50, 60 godina, jel? Sve je ok. Međutim, kada ostare 70, 80, 90 godina, kažem vam, dugo jako žive ovdje. Obično, najviše je ovdje rasprostranjena bolest. Ja ne znam kako se kaže u Srbiji, a ovdje se kaže ta dementija, da jednostavno se izgubi čovjek, da ne zna za sebe, znate, potpuno ono se izgubi. To je ovdje najčešća bolest starih ljudi. Ti ljudi se smeštaju po staračkim domovima ili specijalnim ustanovama, i o njima se brine država. Recimo, o njima se brinu nepoznati ljudi, oni jadni umru o neznanju i neke deca nekad posete, međutim, oni pošto više ne znaju, mislim, to su ljudi koji su bolesni i ne znaju ko su im deca, ko brine uopšte o njima, nisu svesni, jel? Tako da, deca negde u drugim gradovima bore se za svoju karijeru i čeka ih to isto što i njihove roditelje, da završu u nekom sanatorijumu, nekom domu, nekoj ustanovi gdje će se o njemu brinu stari ljudi i gdje će da umru sa stranim ljudima, znači gdje se o njima brinu strani ljudi i gdje će da umru sa stranim ljudima i da niko neće da im pruži ljubav, pažnju ili šta, jednostavno neko će da ih nahrani i da ode i tako. Život se završi ko da nije ni postojao. Uglavnom, o starima ovdje niko ne brine, sem država brine. O starima kako, ne znam, ali država jedino brine. Kažu da i to nije na nekom zavidnom nivou, ali kako može biti, ko tebi može više da brine nego tvoj. A znam, u Srbiji, bar kod nas na Balkanu, porodica je mnogo važna i svi brinu jedni o drugima, što ovdje nije slučaj. Ovdje stari umiru sami i zaboravljeni, verujte mi, zaboravljeni. Ono što je sigurno da ćeš na zapadu imati, to je da ćeš uvijek imati posao. Posla ima koliko god hoćete i život se od jednog trenutka pretvori samo u posao. Odeš u sedam, dođeš u sedam, umoran, mrtav, iscrpljen jer te iskorišćavaju kao roba, pošto ovdje se za svaki novac mora da radi, zaradi, nema sedenja, ispijenja, kafe, pušenje i tako dalje. Tako da ovdje mora da radiš da bi zaradio svoj novac i kada dođeš kući mrtva, umorena, posle sat, dva jedeš nešto i leneš da spavaš, sutra dana iz početka. Para ima, ali nemaš gdje da ih potrošiš jer nemaš vremena. Ono što je sigurno da ćeš na zapadu imati, to je hrana. Hrana je vrlo jeftina i možeš da jedeš jagode cijele godine iz svih država svijeta, iz Meksika, iz Grčke, iz ove one zemlje, sire iz Poljske, med iz Mađarske i iz celog sveta, recimo ima, ako ima meda gdje je polica, ima 50 vrsta iz svih država sveta, med sa Atosa, odakle god hoćete svega ima, znači zato ovdje su ljudi jako debeli, 80% stanovništva je ugojeno i mladi i stari, svi, jer hrana je dostupna i to je ono što sigurno ovdje nećete ostati gladni, znači imat ćete posao i nećete ostati gladni. Ono što je sigurno da sebi možete priuštite je garderoba, brendirana, tašne, 1000 funti, sve može da se kupi, verujte mi. Sve može da se kupi, sve je dostupno. Vi kažete da se ja razbacujem mobilnim telefonom, neki makar kažu, međutim, treba da budete svjesni jedno, da ovdje mobilni telefon je dostupan svima i deci, imaju ga čak i oni koji ne rade, jer se daje na kredit, na kontrakt,
ovde je sve moguće jer je tako napravljeno da se prodaje, da je velika potražnja, velika potrošnja, razmena novca, jednostavno ovo je takav svet gde svako može sebi da priušti sve. Da li se sreća može kupiti? Da li smo mi srećni od vas koji možda nemate posao, koji živite sa svojim narodom, sa svojom porodicom, s kim imate da popričate, ima neko da vam dođe na slavu, imate vi gde da odete na slavu, imate s kim da popijete kafu, imate koga da pozovete na kafu. Mi to ovde ništa nemamo. Mi nemamo kod koga da odemo na kafu, nemamo ko da nam dođe, nemamo kod koga da idemo na slavu, nemamo s kim da pričamo srpski jezik, mi nemamo s kim da podarimo neku tugu, mi nemamo s kim da podelimo sreću, mi nemamo od koga da pozajmimo novac, ni 1000 dinara, ni 10 funti, ni 20 eura, mi nemamo od koga da pozajmimo, znači ovde nemaš da odeš od nekog nešto da pozajmiš na vrata, jer mi treba mi ovo ili treba mi ono. Ovde niko ni na čija vrata ne kuca, retko kod je pozvan gde, imamo mi tu komšije pa dođu kod nas kad je naša slava, međutim, koji su Englezi, jel? Međutim, oni dođu da se najedu i napiju, oni ne dođu zato što njima važna naša slava. Na kraju krajeva nama nije važno, važno je da neko dođe, ali u principu oni ne znaju šta je naša slava i šta je slava. Možeš njima da objašnjavaš 100 godina, ali to njih uopšte nije briga, jer najvažnije Englezu je da ima fan i da don't care. Oni se ne brinu ni za šta, ni za svoju porodicu, ni za svoju decu, ni za šta, za druge narode. Kažu su hladni, oni su totalno bezosjećajni i tako su vaspitani, tako se vaspitavaju deca. Oni ne da su bezosjećajni za druge narode i narodnosti, oni su bezosjećajni za svoju porodicu, za svoju decu. Jednostavno, to je ljudi druga kultura. To je nešto sasvim drugo. Jer hoću da vam kažem da ovde čovjek se nikada ne smeje. Da ja kažem, mi njihov humor ne razumemo uopšte. Nikad se ne bih nasmejala na njihov humor jer je to teško razumeti. Jedino Englez može da razume taj njihov humor, svoj humor u stvari ovde engleski. Ovde se ljudi plaćaju da bi se golicali, da bi se smejali. Ja ne znam kada sam čula da se neko nasmejao glasno na ulici, u trenu ili bilo gde u trenu, svi su namrgođeni, svako gleda svoje posla, ne smeš da gledaš u nekog u vozu, znači kada putujemo, zbog toga što ti gledaš u njega, pa to je zabranjeno da gledaš ti u nekog, razumeš? Zato što i nekulturno i zabranjeno, jer može da te prijavi da ti uporno si gleda u njega, znate. Tako da svako neko gleda neka svoja posla u sebe, nema, znači niko ni sa kim ne priča, nikad ne možeš ti sa nekim da pričaš u vozu dok putuješ tamo posla, mislim to se ljudi ne poznaju, niko ni sa kim ne priča, obično se čitaju knjige, čitaju se novine, sluša se muzika, ali svako sam za sebe, tako da nema gde ti da odeš u prodavnicu pa sad ću sa nekim da malo popričam uz put, znači toga nema, tako da ovde se, da bi se ljudi nasmejali, oni moraju da plaćaju, da se golicaju, da bi se nasmejali, da idu kod Kineza, ima tu terapije za smejanje, tako da Kinezi golicaju i plaćaš im da se smeješ ako hoćeš, jer ovde prosto retko se ljudi smeju, retko, ja i ne vidim da se neko nekad nešto smeje, nikada niš za šta. Jednostavno sam naučila na poslu da ćutim i da radim svoj posao i dugo sam sebe vaspitavala da nikada ne kažem, 100 puta sam ponavljala u sebi suvišne reči, da više ne kažem nego što treba da kažem, na kraju da više mogu da prećutim. Mi smo kao narod takvi rođeni da hoćemo sve da kažemo, znate šta, ja ću sad da mu kažem, to smo tako rođeni, vaspitani da nikad niko ne prećuti, mi znamo sve da kažemo, ja sam isto tako ovde došla, sve ću da kažem, međutim ovde sam se vaspitala, naučila sebe da prećutim i da ne kažem. I da li je to dobro ili nije, ne znam. Za naše uslovi, za naše područje, za našu državu to nije, jer nismo tako vaspitani, ali ovdje je normalno da niko ništa nikom ne kaže.
i nastavak sledi ovog videa, jer ću vam ispričati kako sam operisana posle 3 godine i kako smo potpuno ostali bez para, jer 3 meseca nisam radila i nastavak cijele priče sledi. A prosudite sami na osnovu ovog prvog videa da li smo mi ovde srećni ili ste vi tamo srećni. I u stvari šta je sreća? Da li smo mi i kada smo srećni, želimo biti još srećniji, pa smo onda nesrećni zbog toga.